Žali, plači, da žalimo, kad će slunce da ogreje, kad će slunce da ogreje, ti pomisli od Boga je, ti da znaješ to je mojo, to je mojo belo lice, ti da znaješ to je mojo, to je mojo belo lice. Dobro večer, vama s toj strane ekrana. Sasvim su druge okolnosti, sve drugčije, sve se izvrnulo naopako. Nekad su novinari intervjuisali pisce, evo, došlo vrijeme da pisci intervjuišu novinare. Večeras je s nama neko ispod čije slike bi trebalo stajati novinar. Znači u riječniku imate riječ novinar i ispod je naravno slika Vanje Bulića. Vanja, dobro večer. Dobro večer, lepa najava. Je li to ova slika ili neka druga? Je li ova slika kad sam bio mlađi ili ćeš ovu? Pa znate kako je. Pa kad sliku staviš, onda mora se i datirati. Kad je datiraš, onda budeš bolji novinar. I to je istina, znaš. To je jedna od profesija u kojima si bolji što si stariji. Ali ima jedna lepa stvar sa slikama, ne treba ih cepati, znaš. Da. Moja supruga nekad nije zadovoljna slika. Reci. Moji su, recimo, prilikom oslobađanja moje kuće u Mostaru zapalili mi kuću i u njoj su izgorile slike. Da. I pošto su me oslobodili slika iz djetinjstva, ljudi ne znaju kako sam ja bio ružno dijete. A kad si se rodio bio si mali, jel da? A to ne možeš da potvrdiš, ti misle da si bio toliki. Ne, bio sam pčela. I da se majka napatila, što kažeš. To sigurno. I stalno bi to spomenuo. Dobro. A inače ta priča sa slikama i albumima je uopšte možda najtužniji deo priče ljudi koji su morali da izbegnu, koji su proterani. Koga god pitam šta ti je najteže što nisam poneo albume. Naravno, grobovi nisu mogli da se ponesu, ali albumi su ono zaista što je, ko da ti je deo života ostao. Pa u stvari jeste. Nekad nas neki ljudi isposjeti, nekad, ali slika. Jer znate kako je kad čovjek mora birati šta bi uradio? Meni je recimo najstrašnije bilo kad su ljudi domaćini ostavili svoje pse. I nekad bi nalazili godinama kasnije kad bi se vratili kući. Izgladnja, nikakve. To se dešavalo u Šipovu, u Grahovu, ovim predjelima, dakle su protjerani ljudi. I psi su, recimo, prijatelji kao i slike. Slike nas vrate u vrijeme, to su naši mali vremeplovi. A mi se još uvijek sjećamo onih albuma za koje smo kupovali ćoškove, ako se sjećate, listali ih. Jeste. Imao sam ja drug s kojim sam sedeo u školskoj klupi, on je živio u Zadru kasnije. Onda je preživeo onu kristalnu noć, kad smo polomili sve, bio je bogat čovek i došao u Beograd. Naravno, imao je grupu ljudi koji su došli iz istog kraja i onda su se sastali kod njega na Svetog Mratu za slavu. I jedne godine, 2-3 godine, pošto je završen rat, ja vidim svi se nešto domuđavaju, pričaju, malo plaču, malo se smeju. Tada je otišao, prvi od njih je otišao u Zadar. I slikao je svakom od njih, recimo sa prvog sprata, slikao je njegova vrata koja se nalazi na drugom spratu. Pa mu je slikao balkon. I onda čujem njih, eno ga još onaj moj oleander na terasi, vidi mojih vrata. Tako da nastavlja se ta priča o slikama. A nastavak priče ove je sledeće godine odlazi ćerka tog mog druga, odlazi u Kanadu da živi. I sad zove odande na Svetog Mratu, mi se pokupile na slavu i ona zove, majka joj diktira nešto. Ja pitam šta diktiraš? Kaže, juče sam joj diktirala kako se pravi sarma, sad joj diktiram, kaže, kako se pravi zaprška za sarmu. A pitaj ko će ti doći na slavu? Srbi, muslimani, Hrvati, svi oni koji su proterani. I skupljaju se sad, dakle oni koji su morali odu, skupljaju se kod onih, ne do Bog, više se to ponavlja, ali ajde. Što kaže, nikad se ne zna ovom narodu šta će mu se dogoditi.
To je slično ovo. Nismo ni ovo očekivali što kaže Veseline, veseli se, pa evo u što lete smo. Ja se sjećam onih vremena kada su roditelji tjerali djecu da izađu napolje, što bi čučali za kompjuterom po cijeli dan. Da. A sada im brade da izađu napolje. Da li? A znaš, a ja se ne znam kako se ljudi promene u ovakvim situacijama, ali se promene brzo i posle. Kad je bilo ono 76 dana bombardovanja, ja sam stanovao u soliteru koji ima 5 ulaza. Ja mislim da 6-7 godina sam stanovao pre tog bombardovanja tu, da sam malo koga poznavao. Odjedno smo se upoznali onim atlonskim skloništima dole, stavili rođendane deci zajedno smo napravili odbojkaško igralište ispred, sve je funkcionisalo fantastično i kad se sredilo, odjednom posle 10-15 dana, zdravo komšija, ko da je prošlo ono lepo vreme druženja. Pa nekad razmišljam kako će se kad se ovo završi, s kakvim ćemo posljedicama izaći, da li ćemo biti pametliji nego ono prošli put. Ima jedna poslovica koja kaže da nevolja zbliža, ali ova nevolja razdvaja ljude, šta je ovo? Da znaš kako je. Sve pokušavam da se smejem dok pričam o ovome, a pošto svakodnevno se čujem sa prijateljima, evo malo pre me zvao čovek iz Njujorka koga nisam vidio 10-15 godina. A ja sam sad trenutno na Zlatiboru i onda mi je jako, 1-2 dana pred uvođenja vanrednih mera, otišao sa suprugom na Zlatibor i onda mi je jako neprijatno kad me neko zove, prosto se osjećam kao da sam kriv što sam izvučen iz onoga što oni preživljavaju u urbanoj sredini. Ili ja ovde zaista mogu, kuća me malo u šumi, mogu da prošetam, evo pravim ove neke bukete od ovih zimskih ciklama i da ti ne pričam. Da. Još jedan par. Kažeš, nisam te razumeo. Kažem, još jedan par u gradu zavide ljudima na selu. Da znaš. Jeste, pa vidim da su u Srbiji su izdato 13.500 ovih dozvola poljoprivrednicima. Ja mislim da oni koji su nekad mrzili da izađu u njivu, sad jedno čekaju da odu u njivu. Pa povezan sam ovamo s ovim mojim drugarima, imamo i te ove društvene mreže zajedničke. Pa za neke nisam znao koliki su inadžije, znaš, inate se s ovim merama, onda neki su previše uplašeni, pa čovjek ne zna kako da nađe neku sredinu. Ja nisam merodovan, pošto sam se izvukao ovde, ne znam kako je kod vas u Banja Luci, ali izgleda treba pametno prići svemu. Ja sam inače, nikad nisam živio u Banja Luci, ja sam živio u Mostaru, ali trenutno sam van Mostara. Je li izgleda da poslije ovoga, čini mi se, uopšte neće biti važno gdje je čovjek, jer ćemo se odviknuti od kontakata. Verovatno tako. Vidi, meni su 2 brata od tetke najbliža živjeli u Mostaru. Bili su tamo blizu, mislim da su čak u Željkovom soliteru, Željko Samarić, otac mu je bio vojno lice. Jedan je sad brat lekar, je na VMA, čak je načelnik svim internistima, Ratković se prezivaju, a drugi je u Cetinju. Eto, tako ti je to otišli. I kad pričam s njim, oni su uspeli da donesu albume, ali je ostao očev grob tamo. Da. Ali dobro, zato... Da ti je priča. Mi smo sad samo da ste ga dobro. Znaš šta, meni se dogodilo nešto što donose ove izolacije, nešto što može da bude dobro. Završio sam recimo knjigu za koju sam mislio da će mi trebati još 2 meseca. O, super, mogu da to jako. I na Zlatiboru sam tako pritisnuo nešto, pa znaš kako ti kad ti dan traje u stvari, ne traje ti 24 sata, nego mnogo duže. Tako sam nabio neki ritam sebi i završio sam knjigu, poslao sam je tamo na čitanje, jedino, verovatno štamparije neće raditi baš onim ritmom kao što smo očekivali da će raditi, ali nema veze. Nema veze, znaš šta, malo mi je krivo što sam je završio, što još ne pišem, ali dobro. Kažu da je proces važniji od uspjeha. Šta kaže? Možda je zapravo suština u tome da se nešto nastoji, ne da se uspije. Pa
A dobro, i to je istina, znaš, ja ne računam, to ne mora da bude uspeh, naravno, znaš, pa i sam znaš da ti je lepota ti u stvari u procesu pisanja, u procesu rada i pripremanja. Doduše, ne volim kad oni kažu odmaram se dok pišem, nije to baš odmor. Daleko. Kakav odmor, jeli? Treba mnogo prvo onih drugo priprema, pa onda ući u priču, a sad sam nekako, tako sam rasterećen, dešavalo mi se ono dok sam radio da po celu noć nisam spavao, pošto vraćaju ti se likovi, vraćaju ti se dijalozi na koje zaboraviš ujutro, pošto sam već u godinama u kojima se ne pamti baš ono sve od juče, pa eto, šta ćeš sad, pričam sa ženom malo više nego što sam nekad pričao. Znači, prinuđeni smo zapravo, blagosloveni smo time što moramo pričati sa ženama više nego obično. A znaš šta mi se dogodilo isto? Ove 3 nedelje primetio sam da nismo digli glas jedno na drugo. Što ti se u onom brzom življenju u urbanoj sredini događa. Znaš kako ti, šta je, gde su dojse, kako su krenuli, šta je bilo, pa nekad ti izleti ono što ti ne bi izletilo. Ovde nekako, da li nas je ovo nateralo, a možda i ta priča što blizanci su mi ostali u Beogradu, stariji sin sa unukom je otišao u Suboticu, pošto Snajka ima tamo veliko dvorište, može dete trči i vozi bicikl, mi ovamo tako da ne porodica na 3 strane. I sad jedno drugom glumimo i decu i unuke. Ne samo to, nego i sudbina vam nije blizu, pa nema podrške. Pa i to je istina. I to je istina. Znaš šta, kako ovo vreme neverovatno, sigurno ga doživljavaš i ti, kako čuješ stvarno neke ljude koje nisi čuo godina. I onda i neverovatna je stvar i koliko god se obraduješ nekome i tada shvatiš kome si prijatelj i ko ti je prijatelj, iako ga ne vidiš na duže vreme. Nastaviš razgovor kao da ste se juče rastali. Ima neki sa kojima razlačiš. Reci. I prag tolerancije se jako spustio. Tako da u ovim okolnostima, kada svi pomalo polude od klaustrofobije, ako vas čovjek otrpi i ispoštuje, onda možete znati da vam je stvarno prijatno. Ima tu logike. Ima velike logike. Mada znaš, svi pričamo da ako imaš 2 prijatelja, onda si srećan čovjek. Ja imam sreću što su svi moji prijatelji i kumovi ljudi iz srednje škole. Dakle, znamo se kad smo delili, kad smo skupljali pare da jedan sok podelimo. I danas nam je ostala ta ista priča, kada svi smo situirani dobro. Imamo dobre porodice, dobro decu, unuci su krenuli. I ostala nam je ta ista priča iz tih srednjoškolskih dana, ako izađemo uveče, bez obzira ko će večera, ko će samo da pije piće, na kraju se pogleda račun i ravno ostao dužan, ko će voditi sljedeći put na piće. Ajde, kad smo već u retrospektivi, mi smo iz svog vremena ponijeli nešto što možda ove nove generacije nemaju. Ponijeli smo dosta skromnosti. Slažeš se sa mnom? Znaš šta, pre neko veče, ja ne znam koje si ti godište, ja sam 47. Moj otac je bio vojno lice, vidim uopšte da su i deca vojnih lica drugačije se ponašaju. Naučili su bili, ne ono kao što neko to hoće pežorativno da kaže, ustajali ste na zvuk trube, dobar dan tata i ono pozdravljanje, nego sasvim jedan drugačiji odnos imaju i prema drugima, a ovo što si rekao, pre neko veče sam gledao jednu dužu emisiju Ćirilicu kod Marića, recimo sinoć, pa pričaju o tome, o ljudima koji vode računa o tome šta su njihove obaveze. Kaže, evo pogledajte penzionere, šta bi donelo Titovo vreme, da gledaju da sve plate na vreme, da svaki račun plati na vreme, da ne bude nešto da sam okasnio, dok recimo, neću naravno da napadam ove, svi misle lako ćemo, znaš, neću pa kad mu dođe neka opomena, onda ne zna šta će, znaš. Tako se dogodilo sa ovim brzim ulaženjem u ove kredite koji su, evo, doveli do toga da ljudi ostaju sad bez stanova. Reci mi,
Šta bi se moglo desiti, pošto sam upravo otkrio da si puno stariji od mene. Dobro. Reci mi šta bi se moglo desiti, vidio si promjene, možda se ne sjećaš onog vremena o kojem su pričali naši stari, kad je trebala dozvola da se ode iz grada u grad ili iz mjesta u mjesto. Sumnjam da se ti sjećaš tih vremena. Teško. Da. Evo izgleda da polako dolaze ta vremena, znači ograničenje kretanja, zabrana kretanja noću. Izgleda da nam je u nekoj vrsti genetskog koda neka vrsta discipline, da to možda i nema veze sa društvenim uređenjem. Divljaju, Francuzi divljaju, samo mi ovako fino slušamo i dobro se. Pa znaš da teško je razaznati šta je istina, šta ne od informacija koje dobijamo. Recimo čovjek iz Njujorka koji me zvao malo pre kaže da nije baš onako, pošto prati naše televizije, kako je ovde, kako se priča, da je, pa kao, to ti ista priča kao ja odem na Kosovo često, pa niti je Kosovo ono što pričamo ovde, niti Srbija ono što pišu kosovske novine. To ti ista priča kao ovome o čemu si ti govorio malo pre. Ali čini mi se, znaš, kad se pomenu ove cifre, kako virus napada ljude, koliko ljudi umire, mislim da mnogi shvate da ipak treba poslušati oni koji pozivaju na disciplinu. Ja znam da smo mi, kako je Branko Ćopić govorio, antiprotivan. Sve što ti se kaže, čovjek bi najradije uradio suprotno, ali znaš kako je, ja strašno verujem stručnjaci. Ja kad mi se pokvare kola, vodim kod automehaničara. Kad sam bolestan, odem kod lekara. Zašto ne bih verovao i lekarima danas kako treba se ponašati? Ja znam da je teško, imam sad ove prijatelje, pošto sam ja na Zlatiboru, mogu da šetam kroz šumu, koji mi kažu, ne znaš ti kako je šetati i brojati korake na terasi. Kako je šetati, i malo pre zovem ja glumac, inače neću mu reći ime, jer je sramota kad čovjek sa toliko uloga i svega i dalje živi u stanu od 40 kvadrata. Kaže, ceo mi se život sveo na 40 kvadrata i na terasu od 2 kvadratna metra. Strašno. Znači, strašno li? Pa izgleda da imamo i određen, šta kaže? Ali i određenu količinu autocenzure koje smo stekli godinama. Ja recimo, to je moj lični stav. Mislim da je... Znaš šta je veselina? Teško je Kažem, moj lični stav je da ovaj virus nije ništa gori od virusa gripe. Pa to ne govorim, ali treba sabrati nešto drugo i razmisliti ovako. Sve što nam se događa, priroda nam vraća ono što mi njoj radimo. Ja ne verujem u mnogo ajde neka bude i ta teorija zavere da nam je taj virus podmetnut, došao iz neke laboratorije i tako. A i to ti opet vrsta ludila koju ti vraća priroda, vraća je preko čoveka, tako, koji svašta njoj radi. Jer ovo što doživljamo sa klimatskim promjenama, što doživljamo sa raznim boleštinama koje nam se vraćaju, pa priroda je uništila dinosaurusa koji su mnogo jači bili, nepametljivi od čoveka, poništavale razne vrste kroz... Zašto to ne bi uradili u čoveku koji se ovako odnosi prema njoj? Malo je deprimirajuće kad se ovako priča, ali mislim ima dovoljno istine u ovom. Da, ali je i činjenica da ono plaše nečim. Ne znam, sjećaš se ti ozonskih rupa. Ja sam mislio, kako su pričali o tim ozonskim rupama, da ćemo se kretati samo noć, a danju nećemo izlaziti. A desilo se obrnuto. A u vremenu ozonske rupe su zarasle na neki volšeban način. Ili recimo ebola. Znaš šta, nekad je ona rupa... Da. Pa onda kako su govorili za HIV, recimo Todor Jovanović, lekar, on je prvi govorio da je HIV izmišljen u laboratorijama i da je smišljen bio prema mnogim bogatim Amerikancima koje su pare koje su stekli vratili posle kroz humanitarne delatnosti, dakle, boreći se protiv HIV-a. Onda treba videti gde je taj HIV napadao, koje delove. Napadao delove, recimo u Africi, gde ima dosta dijamanta ili tako.
gde možeš da odeš pa lepo u eksploataciju. A dakle, ovo je druga priča danas, ali ja pričam, ovo sve navodim na onu vodenicu da nam se priroda na strašan način sveti zbog toga što ne vodimo ove računa o njoj. Ja sam čak u jednoj knjizi, Teslina pošiljka, na kraju sam je završio tako što knjigu rešava jedan orao i jedan vuk. Jer mislim, ovaj ludi čovek, kakav je danas, teško da će se prizvati pamet. Čovječanstvo izgleda već odavno ima dijagnozu. Hoćemo li svi oboliti od klaustrofobije ovdje? Ili ćemo oboliti od agorofobije? Šta je više moguće? Pa, znaš, ne verujem. Čovjek je dosta pretrpio tolike stvari. Ja sam recimo upoznao toliko ljudi koji su preživjeli Mauthausen, Auschwitz, pa su poslije svega našli toliko u sebi snage da mogu da se smeju. A treba znati da je ne znam u kom logoru, da li u Auschwitzu, da je izlazio ratni jež. Oni su štampali, uspevali se tamo da ga kriju. Jež je u jednom trenutku, pošto sam ja 40 godina već saradnik ježa, štampao reprint izdanja tog ježa. Naravno, nije to neki humor kome možeš da se, verovatno su oni vodili računa ako bude slučajno pronađen. Šta će se dogoditi? Hoću reći da u najtežim situacijama ljudi, zato ne bih mnogo mračio, mislim da nećemo izaći baš toliko klaustrofobično. Isto je bilo i za vreme bombardovanja. Veruj mi, ljudima je bilo ih je malo na ulici, jedno se događalo pre podne u Beogradu na trgu kad se izlazilo i pevalo, kad smo pretili, imali onaj target, gađajte i peva, i kad je bila najpopularnija pesma Ne može nam niko ništa, jači smo sudbine. Mitar Mirić je doživio u najgore vreme da ima najpopularniju pesmu. I sjećam se da su oni koji su preživjeli zvali sebe promašenim ljudima. Da, promašeni. Ili ono kad su izlazili, kad su porušili srušili onog nevidljivo, kaže izvini, kaže nismo te videli. U Buđanovcima. To je bila čitava serija aforizama, da. Evo opet iskorištavam to što si stariji od mene, ja te pitam nešto, pošto sigurno imaš. Ja imam svoju teoriju o kojoj narodi koji su opstali vijekovima, nekad desetinama vijekova, zapravo preživljavaju zahvaljujući svom smislu za humor. Poljaci, recimo, zahvaljujući Jaroslavu Hašeku, onda Englezi, zahvaljujući Johnu Cleeseu, onda Monty Python, da. Ja i, recimo, Francuzi, zahvaljujući Fernandevu ili... Ja mislim da narodi koji imaju smisla za autoironiju mogu preživjeti. Recimo, Hrvati bi, čini mi se, bubreg dali da imaju nekoga kao što je Branislav Nušić, Petar Kočić. Da. Da je zapravo to što narodima pomaže da prežive kada se u najgorim situacijama znaju šaltati. Jeste, ja recimo... Znaju se nasmejati prvo sebi. Mislim da je jako bitno da čovjek koji ume da se nasmeje sebi, onda ima pravo da pravi šalu i na tuđ račun. A inače, Srbi su narod, ne mislim samo na Srbe, mislim ljudi koji žive u ovom delu, jer su veliki, mi smo mnogoljudniji, pa je veći naš uticaj, veliki uticaj na ove druge. Da postoji zaista taj neki smisao za humor. Ja sam, dok sam radio listu Prosvetni pregled, pa tada smo štampali neko reprint izdanje nekog partizanskog bukvara. Znaš koliko ima tamo duhovitih stvari koje su rađene za vreme rata, koje su pripisivane slovima, a mogu zamislim u kakvoj su situaciji pisane. Mada dobro, sad će nam oni koji su bili na onoj strani reći da nije baš bilo onako kako su pobednici pisali istoriju. Ali zaboravimo na sve to. Bilo je humora i na jednoj i na drugoj strani. Ja znam, recimo, u najteže vreme, dok sam bio urednik Duge, nama je maltene bilo pravilo da u prvom delu tekstu mora, koliko god bio težak tekst posle, da mora na neki način, to je način da se uče i čitalac da čita tekst, da moraš da imaš neku caku, ali da ne pređe granicu koja može da povredi čoveka. Meni je uzor zato bio Senad Avdić.
u svom uvodniku u Slobodnoj Bosni. Slobodnu Bosnu nisam čitao, ali od Senada Avdića uvodnik bi čitao obavezno. I Duga imala svojih. Je li institucija pa mi smo još uvijek aktivna kod vas u Srbiji? Morate priznati, tebe čujem stalno isprekidano, pa ti vatam po neku reč, znaš, pa zato ako ti neka ne odgovorim direktno, to je zato što mi pobegne mi po nešto, ali imaš pravo, ja znam da su najveći karikaturisti u najteže vreme, u slobodno vreme, Koraks je tada radio karikature velike za Dugu. Onda prešao, čini mi se, da u vreme, pa postao negde drugo. Tada su imali Momu Kapora koji je stvarno, koji je otvoren duh. Bora Čorbe pisao tada za Dugu. Prelević je tada pisao, pokojni Prele, Bog da mu dušu prosti, takav talenat se teško rađa, talenat za u toliko grana umetnosti. Ljudi ne znaju da je fantastično slikao. Kod njega kad sam ušao u kuću, kad sam vidio veliki portret Jimi Hendrixa, me su se noge otkinule. Čovjek je toliko dobro pisao. Verovatno Momo Kapor je jedan od najboljih crtača, sigurno. Čovjek koji za mnogi ne znaju da je završio u stvari u akademiju, likovnu akademiju, da je pisao, a nekad su njegovi, pa vidi šta se događa sad, pošto Duga nedeljom ima momine tekstove, stare. I sad, ja uvek kažem moj suprugi, da vidim Slađo šta danas piše Moma, kao da je Moma živ. Ja sam imao tu čast da me njegova Ljilja zvala na njegovu prvu knjigu posle njegove smrti, gde su bili sabrani tekstovi koje on objavljivo u onoj reviji, Jatovoj reviji, sabrani su bili i onda sam ja govorio o njemu, o nekom, ja ne mogu reći smo i prijatelji su, oni se biraju, ali smo bili zaista, može se reći, drugari. I to je bilo nešto neverovatno za Momu Kapora, recimo, pošto sam ja, kad sam bio urednik, kad sam slao ekipu da naprave neke priloge sa njim, Moma samo pitao koliko treba da traje prilog. Ako mu kažete 3 minute 17 sekundi, to je tačno 3 minute 17 sekundi bez gledanja u sat, on će prekinuti svoj govor. Tako je bio profesionalac. Dušo čoveka, da ga stavljaš, kako to kaže, na ranu umesto melema. Inače je to interesantno. Beograd, taj vaš Beograd, naš Beograd, Momo je, došavši iz Hercegovine, nekako sagledao puno ljepše i puno bolje nego rođeni Beograd. Je li to možda pravilo da čovjek iz daleka bolje vidi? Pravilo je ako si talentovan čovjek. Ti možeš ba sama kada pošalješ gde hoćeš, neće ništa vidjeti. Ali Moma je, moj otac je iz Dormitora, ja sam Dormitorac, meni je mama Cetinjanka, meni je pravo prezime Šljivančanin, Veselin je moj brat od strica, ja sam mu i priređivao njegov pa ja vidim taj svet koji dođe sa Dormitora, sa planine, to je stara Hercegovina, hercegovački svet. Kako, da mnogi progledaju uz njih u stvari u Beogradu. To je ono, dakle, ako su dovoljno pametni da vide na način kako oni vide grad i kako vide život, progledaće. Možda izgleda malo smušeno, ali nije. Ima istine dosta ovo što se rekao. Mislim da je razlika među Hercegovaca i ostalih ljudi jedino to što se rađaju sa književnim jezikom. Pa lakše nalaze riječi za ono što zapravo svi misle. Je li možda u tome stvar? Pa, znaš šta, evo ja gledam sad, pošto sam sad dosta slobodan, pa gledam Džeknu, onu, znaš. Da, stavnic. Čuše, slušam i gledam taj jezik i smejem se, umirem od smeha. U stvari smejem se tome, se sjećaš serije Alf? Kako ne? Alf je govorio istinu i zato je bio smešan, govorio ono čovjek što misli. I to je upravo smešno, vamo svi se smešili, ovi u ovoj seriji govore upravo onako što ne umeju da sakriju ono što žele da kažu u tom trenutku. I onda jedino sakrivanje im je iščuđavanju, znaš, čušmane. Crni, umiremo smeha, verujem, sad ću da nastavim da gledam i one neranđe,
mrzim ja ne ražem, volim no trpim. Pa tako da očekujem sljedeći nastavak smejanja. Uopšte sve što je pisao gospodin Karadžić je zaista duhovito i smešno. Kod nas, recimo, napravio sam potpuno istim riječima dvije različite stvari. U stvari sličnim načinom. Recimo, ako vam dijete dobro uči, onda kažu ovo blagoš tebe. A ako dijete loše uči, ovo kuć tebe. Ne, meni priča mi majka, moj tata je bio na Golom otoku, znaš, i onda meni je i more i planina bio dormitor, tako. I onda majka da bi pokazala kako nam nije loše, znaš, živi se dobro, obukla mene u belo, skroz u belo, kao maltene, kao kupusaranog leptira, i ja ulazim u kolibu i strina preko onoga bakrača, čađavog od 50 litara, znači preko čađavog bakrača pa preko mene onako šađi protiv uroka. Od glave do peta prešla me crnim da me urok ne dira. Tako ti je to bilo u to vreme. Tamo će ti reći grdna lijepa li si. Da ne urekne. Da ne urekne, da. Ili ono govno u podnos. Kad govori da ga hvale mnogo, ne valja se. I tucizmi, mašala. Uvijek se mora... Mašala, je. Rodila malog šaronju, mašala si, mašala. I ne smiješ mnogo nekoga da hvališ, to je problem odmah, znaš. To je zato što na riječi pohvale u ovim našim, da kažemo, škrtim i surovim krajevima, nisu ljudi ni navikli. Recimo, moja majka, nisu. Kad bi dobio književnu nagradu, rekla bi ono moje magare, ona moja budala. Moj čale govori... Moje dijete, dobro, moje dijete. Moj čale govori, prosto ja pratim. Moj tata meni je ovako hvalio moje tekstove o podzemlju u Dugi. Pošto ja pisao zaista o podzemlju, Crnu hroniku, i umjesto da pohvali, vidi da treba pohvaliti, gdje će te neko sve s noge na nogu. To mu je bio sam komentar za ono što sam pisao. Mada je bio blizu toga, znaš, ali nije red da pričamo o Dugi u tom vremenu, pošto je jedna koleginica ubijena i svi ostalo, ono što smo mi doživljavali, preživljavali je zaista samo ovoliko onoga kako ona prošla. Govorimo o Daljibu Jasinović, naravno. Recite mi je slučaj... Moje drago i nikad pa sad iz početka opet kreću, ali ne znam, sad je državna televizija pravila je neku emisiju pa je zvala nas koji smo radili sa njom i čak je i Momčilo Perišić koga nema dugo, general Momčilo Perišić koga dugo nema u javnosti, pošto meni u jednom intervjuu 2001. ne baš eksplicitno, ali mi je rekao da je ona ubijena i on čak, neka je sumnja da to dolazi iz redova vojske, pošto ona direktno uticala na izbor načelnika generalštaba. Ali to je duga priča i nije za ovo vreme. Ma da, na kraju kraja. Priča o tome kako ćemo izaći iz ovoga i kako ćemo biti, čini mi se. Puno su se shodniji. Ja ne znam, ne znam kako je koga, ali ipak mislim da se narod dosta pridržava ovih nekih saveta. Da su ljudi ozbiljno shvatili, znaš kako dok je bilo, čini mi se da je ovo gore nego u vreme bombardovanja. Prvo što ne znaš u televiziji da li te plaše, da li te hrabre i onda ti je bilo, znao si kad krene ona sirena da se skloniš negde. Ovo ne znaš s koje će te strane vidljiva budala ove napasti, ali vidim prema društvenim mrežama da su ljudi da su zadržali duh. Ja imam jednu decu, pošto ja još uvijek igram odbojku, najstariji sam vjerojatno odbojkaš, imam tu ekipu Mladići se zovemo, pa smo povezani međusobno. To je meni prava radost kad mi dođu njihove primjedbe ili skidanje sa raznih sajtova, cake koje pročitam u tom zajedničkoj grupi Mladići, tako da me to održava na neki način. Živeo ti mene. Ja volio bih da vas mogu ponuditi, ali to je jedna od boljih stvari.
Možemo onako kuc Ostane li više vina ovdje. Kuc prema televiziji, ali zavidim ti na hercegovačkim vinima, to moram da ti kažem. Pa više su nakupani. Imam kući, pošto ja volim vina, ne pijem puno, ali volim vina, pa kad sam krenuo na Zlatibor, nisam teo da ponesem, imao sam iz manastira Tvrdoš, imao sam dva crna, ali kažem, neko ostanu za Beograd, kad se završio, kad dođe da pozovem prijatelje, da ih na fini način popiju. I to je pitanje, šta vi mislite o čemu? Veseline, zastala mi je slika kod tebe, ne znam šta se događa. Evo sad ću. Sad je opet dobro. A sad si mi se odjednom mi se raširio. To je epidemija. Ljudi se već odavno boje jedni drugih. Da. Sada se pogotovo boje jedni drugih. Sad se boje nečega nepoznatog. Ali sam vidio, baš kad pričate o tim cakama koje vam šalju razni ljudi, pričaju korona i virus gripe. I korona kaže virusu gripe, nešto ti ove godine slabo ide. Virus gripe. Pa ti imaš bolji marketing. Pozdrav tome stvari. Znaš kako je. Verovatno i kod vas, je li izlaze imate fantastičan časopis satirično humoristički, izlazi sad? Gdje u Mostaru? Humoristi se javljaju kod vas isto, pretpostavljam. Mi smo cinici u Hercegovini. Kod nas je svaki humor stidni. Tako da možda drugim ljudima nismo toliko duhoviti. Znaš kako ti, meni je predivan jedan vic koji pričavam za Hercegovce sa ove Trebinske pijace. O Hercegovcu koji je dobar trgovac. Za sir, znaš to verovatno. Mu kaže ona, pošto je fino oslovljavaju, kaže, gospodine, vama taj sir smrdi. Kaže, ne, gospođo, sir je u redu i ja smrdim. Ili se odalji pa kaže, a sad? Ima gore. Dobro, to je... Kažu, zašto su Bosanci dobili Hercegovce, a Srbi Šiptare? Zašto? Srbi prvi birali. Ne znam. Pa kažem, Srbi prvi birali. Nisam te čuo baš... Kažem... Pa dobro, dobro, smejemo se, znaš šta, dok postoji tog smeha među onima koji se nisu razumeli do skoro dobro je. Jer smiješno i strašno, znate i sami, znaš i sam, da idu zajedno. Nema jednog bez drugog. Pa nema, gledaj, znaš šta mi se događa, ne znam da li tebi ili drugim ljudima, od kad sam ušli u ovo prokletstvo s ovim, pa kad legnem uveče, ja nisam ni znao koliko pesama znam. Odjednom mi se iz posvesti izlaze, sinoć sam pevao neke pesme, naravno budi pevao naglas, ali pevam ono u sebi. Sinoć sam celog Cuneta Gojkovića ispevao. I danas upali prvi program televizije kad emisija koja se zove Zlatna ploča, 1 sat posvećena Cunetu Gojkoviću. Sad čekam koji me koncert večerac očekuje u mojoj glavi kad budem zaspo. Inače, postoji jedna televizija, Melos ovde, to je kraljevačka televizija. U roku od 3 dana puštali su 1,5-satne emisije, jedna posvećena Safetu Isoviću, a juče je bila Mehu Puziću. Tako sam se posjetio Sevdaha, onih starih pesama, i koliko naš narod ništa ne zna, da su najlepše pesme koje je pevao Safet, da mu je komponovao Srbin Rade Jovanović iz Goražda, da je možda među najlepšim bosanskim pesmama Prođom Bosnom kroz gradove i u Lijepom gradu više napisao Dragiša Nedović, Srbin, da je on 9 godina živeo u Splitu, da je napisao splet najlepših dalmatinskih pesama. Koliko smo pomešani međusobno, koliko toga nismo svesni. Da je Prolazi jesen, na pragu je zima, Krnjevac napisao, Safetu Isović. Dakle, pesma od koje ti se otkinu noge kad je čuješ. Ko se jedno napije vode sa baš čaršije, Novica Negovanović. Dakle, neverovatne stvari koji nismo svesni, koliko smo mi povezani. Zato jedva čekam da legnem večeras, koji će mi se deo koncerta javiti i vratiti u glavu.
Pa zato je to tako strašno, to su pisali Srbi. Ukočio si mi se. Stalno se neko s dušom rastaje, da sina traži majku, umire, izdiše. Znači, u tome je stvar. Da, ima nešto, da. Ima Pa, nešto i... Kad na svadbama pjevaju takve pjesme, Da. onda je to strašno. Na svadbama da bude veselo. Ali ima, bio sam skoro, u stvari negdje prošle godine, u Vojvodini ima mnogo mesta, ovo je Ravni Topolovac. Dakle, to su Hercegovci koji su došli u Vojvodinu iz Topolovca, pa su došli u Ravnu. Ima pasuljada tamo, prave, i bio Bora Drljač je bio gost. I sad neverovatna stvar, on donese ono pojačalo, znaš, malo, samo tantrlan, ide se ovdje. I to ide sat i on samo menja reči, znaš. I onda se umiru od smeha, sede recimo, sad ne mogu ni da ponovim stihove, to što si rekao malo pre kako se gubi smisao kad se pogrešni stihovi pevaju u nekoj situaciji. Sin i ćerka, drže se otac i ćerka i on peva stih koji nikad ne bi smeo da otpeva ni pred ženom koju ne poznaje, a kako te zaludi pesma. Ili jednom sam se vraćao imao sam književno veče u Malom Zvorniku i vraćao sam se i kako sam uključio neku bosansku stanicu i nisam mogao da verujem koju pesmu čujem prva na rang listi. Kako beše melodija pevaju Klapaška, vjerovatno, kao oni Mara iz Kalesije, oni što su pevali. Peva, kako beše u Barabe poznaje se žena, znaš, sva je modra i otečena. Da li je moguće da to možda bude prvo na rang listi? Onda posle toga viču Gangnam Style. Ali nevjerovatno, druga strofa još gora. Ja ne znam ko stvarno od urednika dozvolja takva pesma može, a pritom pričamo o porodičnom nasilju i kako se do njega dolazi. A pritom pevušiš pesmu i verovatno se to na veseljima držiš do ruke i gledaš ženu, pevaš, obe ste veseli, a pevaš jednu pesmu, a pritom ne razmišljajući koje reči izgovaraš. To ćemo se malo ti pričati. Pjesmu Garo, Garo, gariš se sada, recimo. Ko što si se gari. Dobro, ja se radio u tim zabavno-muzičkim emisijama. Pa su me mnogi napadali, piše Žamaj, pa se napio lepo gore, poradiš ovo, a radiš narodnjačke emisije. Sad, ja sam zahvaljujući tim narodnjačkim emisijama i tome što sam putovao po inostranstvu sa pevačima narodne muzike, naravno nikad nijednu ružnu reč neću reći, ja mogao bih da ispričam stvari koje sam doživljavao, jer zahvaljujući njima ja sam stvorio neki standard i obezbedio decu. Prema tome, sad oni koji su me napadali kažu ipak nisi glupo radio u svoje vreme. To je već postalo mainstream. Rockeri su nekad bili krivi za drogiranje, za krivi put. Sad se promenilo. Bilo kako, seks, rock and roll, seks i alkohol, tako beš. Da, sad se prebacuje na ovu drugu stranu. Pa i rockeri su i pokvarili narodnu muziku, samo se treba vratiti u 90. godine kada je zamro rock and roll na neki pravi način. Nisu sve grupe, naravno, bilo je EKV i još neke grupe, Party Breakers i ovi koji su ostali, ali onda su rockeri počeli rade aranžmane narodnjacima. I oni su u stvari praktično nesvesno kumovali onom talasu koji je u stvari bio državni projekat. Da se kao nacionalno probude kroz neku vrstu muzike. Pa čak smo doživjeli da su Bora Čorba, Vaja Malik Ninja, sećaš ti imao jedan spot gde pevaju pa Lepi Mića koji je sad ovamo u Zadru. Sećam se, on izdao je dva albuma koji su zvali Srpska Republika 1 i Srpska Republika 2. A u jednoj i drugoj su pesme, su turska muzika, turski ritam, ali pevaš kao srpsku pesmu. Pa sjećam se jednog stiha iz neke njegove pesme, možda neće biti tačan. On kao šeta između grobova i peva ustaje moja rodbina iz groba, dodija mi je crna garderoba. Mislim, ne ponovilo se nikad. Da, ali ima duha. Vaja Malik Ninja ima duha. Ne, ovo sam govorio... Ali on nema duha. Ne, ovo sam, Mano Kninđi svaka mu čast za neke pesme koje napravi. Ali recimo ima nešto drugo. Sjeti se pesma Plači mala plači i ostao sam na rači.
Ali to je najtužnija srpska pesma. Ja sam to rekao Bori kad je prepošto tada bio, radio sam onome u Europinku, je to donao kao hit i ona smejući. A Boro pa kažem, ta pesma uopšte nije za smejanje. Ona govori o tome da je Srbija ukinula sankcije svoje braći preko Drina, tako? I ona plače, ne može da pređe na drugu stranu, pošto su Srbi udarili sankcije Srbije. Ali dobro, znaš kako ti je to što reče, ti malo pre sve se vraćamo na ono, kad igraš i džuska si zaboravi šta govore reči neke pesme. Ali kako se čini, Bog izgleda da nas tjera da osjetimo i najbolje i najgore, i izolaciju i slobodu, i policijski čas i anarhiju. Sve smo osjetili. Jel to... Može li živ čovjek da izdrži ove promjene što smo i mi izdržali zadnjih 50-60 godina? Ne znam 50-60, ali 30 sigurno jeste. Znaš kako je, danas kad pričaju ljudi o srećnim vremenima kao Titovim vremenima srećnim, zanemaruju samo jednu stvar. Znaš kad kažu, ja sam tako nekad mislio, imali smo crveni pasoš, kaže pa si mogu da ideš gde hoćeš. Gde sretnem se s prijateljima u Trstu, trčetimo sa 2 kese, guramo se, ne pusti me ili dođeš do WC-a, ona neće te pusti unutra da ne popiješ jedan sok, platiš, a to ti je bilo naše putovanje u inostranstvo. I kad govorimo o toj sreći, to treba govoriti o vremenu, u stvari o vremenu socijalne jednakosti u kome smo svi nismo imali isto. U tome je ona nesreća. Danas kad imaš ove koji imaš enormno imaju više i ljude koji imaju enormno manje, onda vidiš šta je nesreća. Dakle, onda smo bili ušuškani u nečemu što je bio socijalni mir, ali koji nije bio toliko sladak kako želimo danas da ga prikažemo. Pošto mnogi od nas su doživeli i mnogo slasnije trenutke posle toga. Slažeš li ne? Jesmo li bili nešto što se zove vesela sirotinja tada? Pa upravo o tome govorim. Ali znaš kako, sve dođe na naplatu. Mi zaboravljamo sa koliko su mi kredita ušli posle toga ovde. Bilo je ono kao, moji roditelji su, majke radila jedno vreme u Kuvajtu. I moji roditelji su napravili ovo na Zlatiboru, gde se ja sada nalazim, maltene s nekim kreditom koji su mogli da otplaćuju od plate. I na kraju se to istopilo. Ali to je neko morao da plati posle. Kao one godine, kao što su na naplatu došlo ono što su radili Dafina, Jezda i ostali. Ili ono kad su nam nestale pare iz Beobanke, pretpostavljam, i tamo u bankama u Bosni i Hercegovini. Pa neko je pojao pare mog i tvog oca, tako. I neko je te pare na neke razne načine udružen sa vlašću, došao je do njih i došao je do firmi koje ima danas, koje ja i ti nemamo, naravno, nego pričamo preko Skype-a ili Zoom, ovo je modernija varijanta, tako? Jeste. A ja imam još jednu teoriju koja možda nije baš toliko zemaljska. Dobro. Kod nas, recimo, u Mostaru se proizvodili bojni otrovi. Da. Koje smo prodavali Iračanima da ubijaju Irance i zapravo svakome ko je htio to da kupi. Da. Nekom računu oko par miliona ljudi je pobijeno tim bojnim otrovima. Tito je proizvodio oružje za dobar dio trećeg svijeta i djeca se dan danas ubijaju time. I ja mislim da to nije moglo izdobriti. Zapravo to bio taj novac od kog solili i duhana. Znaš, kažu da je danas najprofitabilniji deo namenska industrija u Srbiji. Namenska vojna industrija. To je to licemjerje, nije čak ni vojna, ni namjenska. Da, ima drugo ime, pa sad ovo što se dogodilo bilo sa Krušikom, ali da ne pričam o ovoj emisiji o politici, prebacio nešto drugo, a inače ne volim da pričam o onome što je politika i što bi napadao, to volim da radim ovde u svojoj zemlji, iskreno rečeno. Da, tačno. Slažeš se? Slažeš se s tim? Kako ne, slažem se. Ja sam još u onoj generaciji u kojoj poštujem autoritete. Da. A koji si godište ti, Veselne? 67.
Pa ti si te beba za mene. Pa ja sam mogao da ti budem otac da sam bio pametan. Danas bismo razgovarali. Kad još uvijek velika debela beba. Znaš ti kako je strašno da se kad te neko pita kad si rođen, ti kažeš u drugoj, kako kaže na kraju prve polovine prošlog veka. Zamisli to, kako to izgleda. Sjećam se u školi, kaže Tito, kad je ono bilo Tito rođen u prošlom veku, mi smo se vatali za glavu. A sad kako je to daleko, ljudi? Da. Što kod nas rekli, stariji 3 lista od Kurana, ja to za sebe kažem. Pošto je Kuran hronološki složen. Jeste, prođe majku. Reci mi, izlazili se u Banja Luci, da pitam ja sad malo tebe, onako. Imali... Iskreno se način da se izlazi, ali ovdje u Mostaru i u Foči, gdje sam u zadnje vrijeme, da? Pa ljudi izađu napolje, neko nosi masku, neko ne, ali su uglavnom disciplinovani. Kod vas na Zlatiboru ne znate šta je maska, imate li uopšte? A imamo masku, čak na dole kad dođemo do prodavnice, sačekaju ti ispred, daju ti masku i rukavice, znaš. Onda vas ne puste preko reda. Ima druga stvar, nevjerovatno, ono su... Ali znaš šta, ovdje ti, znaš, sad sam tek doživio prvi put, svi smo gledali Paju Patka i njegove muke sa krticama, sećaš? Da. To ja sad doživljavam ovdje šta mi rade krtice na Zlatiboru. Pa ne znam više šta da im radim, a izgleda od ove 3 nedelje, pošto im tabanam od izgleda da ih nerviram time što šetam preko, pa su malo nestale. A veverice, ne smem ni to da pričam, veverice čuda prave, trče preko krova, onda dođu mi na vrata, čekaju da im dam nešto, valjda i one vide da je muka, znaš, a ne smem da im dam, pošto su bezobrazne, ne stavljaju rukavice i ne drže ono preko... Male nestašne veverice. Veverica je iz iste vrste kao i štakor, jeste li to znali, živi je rasadnik bolesti. A jesi znao kako se zove mužjak veverice? Vjeverac. Nije. Misliš čudo, zove se kao što se hrast zove negde na... Dub. Nego sam potražio video. Mužjak veverice se zove dub. Zamislite. Ja sam mislio neki veverko, veverac ili tako, ali dobro. Ja, dobro. Javlja mi se s vremena na vreme, mi izlazi da nije u redu konekcija na ekranu, ali dobro. A Bože moj, kakva tehnika, takvi i mi. I mi više nismo u savršenom stanju. Nego, znaš li ti kako znaš da je zlatna ribica muška ili ženska? A ono daš je da jede, jel? Znači. Tako sam ja saznao da sam, govorili su mi da mi je ime žensko, znaš, i onda sam ja isto kupio burek i kad sam vidio da sam u stvari jeo burek, a ne jela burek, shvatio sam da nisam, inače zaista dok se nisam pojavio na televiziji, meni su dolazila pisma na drugaricu Vanju Bulić, gospođicu Vanju Bulić, onda kad sam pisao malo oštrije tekstove, imao sam jednu rubriku koja se zvala Napet show u Zoom reporteru nekad. Uvijek sam imao jednu ličnost koju sam onako cepao, onako na fini način. Pa mi pričala mi Brena, kaže, putuju za avionom za Nemačku i Miroslav Ilić, bas iz Zoom reportera. Kaže, ću, pa kaže, izraz, polomiti noge, mislio je da sam žensko. Ali međutim, kad nas je upoznalo, poslije 3 meseca, kaže o meni, Burazeru, zbog tebe sam svake nedelje kupao Zoom reporter, da vidim zašto ti mene mrziš. I kad sam vidio da prema svaku imaš isti odnos, kaže, može ruka. Imam čak sa tog susreta pruženu ruku i sliku. Znači, ako mrziš sve podjednako, tako? To tako. A inače, pazi, ta mržnja sad u ovoj novoj knjizi, Savin osvetnik, koju sam predao, pod naslovom knjige, ljubavna priča o prijateljstvu, izdaje, mržnji i osveti. Sve izgleda kontradiktorno, a svega toga ima kad se glupo je da prepričavam knjigu, naravno, ali to je osnovni motiv knjige. Kad to izlazi? Pa izaći će, trebalo da izađe u junu, pošto je to... Pa ja sam mislio da će za noć knjige, ovo je bio dogovor, ali ne znam koliko štamparije rade sad, kako rade, pošto ja imam dogovor sa Lagunom da jednom godišnje sa ovim mojim glavnim junakom imam, pošto su to
Kako to... Principom u oktobru sam imao proslavu, imao to na sajtu Leslija, da sam imao prodatih zadnjih ovih 7 mojih naslova sa ovih glavnim junakom. Najbolje mi je do duše prošlo Simeonov pečat, to je priča o fiktivnom požaru koja je zapalio Hilandar, ko bi mogao da ga zapali, ali naravno nije to ona priča. I onda sam, pošto se to pokazalo kao dobar komercijalno, a i dosta pošto ja tu propletem istoriju i thriller priču današnju, pa dosta ljudi nauče i tako se pokazalo da je prijemčive su knjige te vrste, pa sam odustao od onoga što sam ranije pisao. Znaš da pokušao jednom trenutku da ubedim ovoga urednika Lagune, daj da piše opet kao Oko otoka, koja je najbolja moja knjiga. Kaže, da li si ti normalno, imamo zlatnu koku, sad ćeš ti da izmišljaš, kaže, nešto ćuti i piše. I dobro, do duše, znaš kako je, treba neka, ima ono jedno zlatno pravilo, kaže, ako ne iskoristiš svojih 5 minuta, pitaj Boga kako ti se ponovo vratiti. Ja već zamišljam Rambo 34, neki starci 40 godina, koji jedva trči. Kaže, kad će mojih 5 minuta? Vanja, baš mi je lijepo bilo pričati s tobom. I ja nadam se da ti nije žao. Nastavi. Lijepo mi je bilo pričati s tobom, proveo sam lijepih sati nešto. Nadam se da ja tebi nisam bez veze uzeo vrijeme. Dobro. Drago mi je zaista, reci mi, gde vam se studio nalazi? Pa studio se nalazi u jednom iznajmljenom stanu, u jednom gradu pored Drine, tako da nismo u studiju. Dobro, to ti, znaš šta, ja, pošto sam 65 plus ihihi, ne mogu da radim ovu emisiju posle ručke, mogu ti reći da mi dosta nedostaje televizije. Ali dobro, šta da radim? Dosta sam se i naradio, što kažem. Priča i ja jednom 60 plus, nadam se. I ihihi. I neće mi ali dao Bog da ti to nek polako, samo nek prođe ovo ludilo sad kako, znaš. Ja mislim da će se malo narod i opametiti, da će malo drugačije živjeti. Pa dobro, u to vrijeme će biti COVID-27, neće biti COVID-19. Pa jer sad je COVID-19. Mislim da nam dođe opet na jesen, majku. Nešto, žao mi je, pošto smo se bili dogovarali kako budeš došao do Beograda da svratimo kod mene da pravimo, tako? Da će Bog, pa ćemo da na tenane, da se gledamo u oči i na kraju emisije kako se ono kaže hvala vam što ste bili sa pruženom rukom. Najviše volim, pa i sam znaš, dok razgovaraš sa nekim da gledaš u oči čoveka. Jedino tada postoji ona prava interakcija na televiziji, da ne možeš upasti čoveku, da znaš, uhvatiš mu i ritam rečenice kad uzima vazduh, da ga prekineš u pravom trenutku, da ne bude i njemu neprijatno. Danas je možda bilo zbog ovoga što malo bilo zastajkivanja, ali natoliko baš dosadno. Kao recimo neverbalna komunikacija, koreografija u Ljube Alučića, pošto on više odavno ne skače, ali radi ovo. Vanja, hvala još jednom. Raditi mnogo dobru vežbu koju treba da radiš, ako 12 minuta brzog hoda, pa 4 minuta potpuno laganog hoda i 12 minuta ponovo brzog hoda i onda odmor. To ti zameni teretanu, veruj mi. Kažu ljudi, čovek koji je najpoznatiji profesor Dr. Veselin Rašović, koji ima svoje programe, kaže, apsolutno zamenjuje ti teretanu u trajanju od 45 minuta. Znači, 12 minuta brzoga hoda, 4 minuta potpuno laganog hoda i 12 minuta ponovo brzog hoda i onda odmora. I kaže, u tom odmoru u stvari vršiš regeneraciju mnogo toga. Nemoj da vrtiš očima, nego zapamti. Ko nije dobro čuo, da ga premota. Neka premota, naravno. Veseline, mislim da smo malo već dosadili ljudima, iskreno. Ne, nama nismo.
Ja i tebi sebi nisam, ali reci se, znaš kak, ja imam jedno pravilo na televiziji kad mi dođu gosti, kad ima više gostiju, uvijek im kaže, nemoj da si preko 2,5 minuta na ekranu. Jer gledalac, kad gledaš, čim vidi jedno lice duže od 2 minute, 3, on prebaci na drugo. Znaš, to ti je ona stvar, ali dobro. Sada vidi... Kaže, vanredne su situacije, što kaže. Nisam te čuo, imam opet prekid. Kažem, sada vidi 2 lica, mora gledati jedno lice. Dugo. Da? Evo izgleda da nas i tehnika upozorava da smo prevršili mjeru. Dobro, ajde pružimo jedan drugom, ja i ti. Hvala, smo ja i ti umenali malo radosti u ovim ludim vremenima, onda o svemu ovome može se pričati na drugačiji način. I potpuno razumem i one koji pričaju na drugačiji način, ali eto. Hvala ti veliko. Hvala tebi. Vidimo se prvom prilikom. Uživo. Ok, prijatno. Ovo je... Može svima. Da. Ovo je bilo još jedno ljudovanje, s nama je bio Vanja Bulić, čovjek ispod čije slike bi trebalo stajati novinar, čovjek koji ima puno više iskustva, puno više toga proživljenog. Pričalo se po raznim vremenima, raznim ljudima i onoga što nas čeka kad ovo završi. Mi se vidimo u sljedećem ljudovanju. Čuvajte umeđu vremenu sebe jedni drugi. Žali, plači, da žalimo, kad će slunce da ogreje, kad će slunce da ogreje, ti pomisli oko